I pozdrav sa vama Zvezdan i danas ćemo snimati Skywars na Hypixelu. Oh yeah, mate. Znači, insane mode. Znači, po prvi put snimam nešto ovako na mom kanalu. Nadam da vam će se svidet. I da čujete muziku u pozadini. Izvinjam se zbog ako bude lagao malo. A shit. Opet me tako isto, ovo je po koji put da me već tako zezne. Dobro, ajmo iz početka opet. Mnogo puta me znam zeznuti tako malo. Ja evo mapu najviše nervim. Nikad ne idem baš na centar. Inače, ne znam da ćete baš dobro čuti muziku. Pošto sam je smanjio i to baš dosta. Da biste mene mogli čuti, a ne muziku stranu. To se dešava zbog laga. Ajde. Ja najviše volim moj internet. To ne možeš verovat, najviše volim moj internet. Kad ne možeš ni igrat normalno s njim. Čo no copyright sounds. Koristim tam da ne dobiješ copyright. Ako dobijem copyright, nagrabu se. Otvorit ću onda novi kanal 100%. Inače, ova epizoda je malo će biti kraća. I izvinjavam se što nisam dugo snimao klip. Zato što počeo sad ferije. Bar za mene, zato što ću ja uskoro se vratiti u Hrvatsku dole. Ali ću se vratiti opet u Norvešku. Pa zato mi je mali problem. Pa nije zato izašao klip, pošto škola je malo bio problem. Jer pa ovdje nikog nema. A rekao sam sad usred epizode da mrzim ići na centar. Baš mrzim je. Pošto nikad ništa ne nađem dobro. Jedno što nađem nije 100% neki power 1,5. Oh shit. Eto, ne kontam. Kako ovako može zadat kombo? Znači, bukvalno onako ne gleda u mene, nego sam ovako odbaci. Dobro, znači da. Hoću sad zadnji game. Znači nisam mogao snimat, zato što počeo sad ferije, kao što sam rekao. A i zato što nisam imao nikakvu ideju šta da snimam. Pošto, sad počinje ferije, pa malo ljudi će početi pratiti youtuber na YouTubeu. Pošto svi odu na more, jedini ću ja nešto možda snimam s nekim mojim drugarima u real life. To ću vidjeti još ako se dogovorim s nekim od drugova. Pošto u Hrvatskoj imam puno drugara, pa se možemo da mi zajedno naći. Pa da snimamo nešto tako bez veze. Da ne bude kad snimit novu epizodu. What the f... Ti ne gađaš. Moja tekstura je faithful, huahvi faithful. Ajoj, ne vidim ništa. Ovo random ga gađam. Prošlo ne vidim. Ja, ti ne trolaš. Nemoj niš pokušavati. Aj kad umrem ovaj put još da to... Ujebote!
Добре, ето, умрахме. И това за епизода. Ако сте вжила, бас лайк, шер, коментар. А ми се в следващия епизод и бай!